U četvrtak 5. maja održano je prvo u nizu planiranih porodičnih druženja u zbirku hadisa imama Buharija. Ova druženja će se održavati svakog drugog četvrtka u našem islamskom centru između akšama i jacije. U opuštenoj atmosferi uz kahvu, voće i kolače, naše džematlije slušaju vjerodostojne hadise i tumačenja, a naš imam Idris Efendija Budimlić u sve to odgovori i na poneko aktuelno pitanje. Bujrum, pridružite nam se. Vi čujete kada ne govori ebu ova, ebu ona, recimo kad je se prenosio hadis od Allahoposlanika, bio je lanac prenoslaca, lanac onih ljudi koji su prenosili hadis. Pa na primjer, evo hadis počinje od mene, pa kaže se, hadis je, rekao Idris, znacima, a od njega je čuo Senad, a od Senada čula Irma, a od Irme Adaleta. I sad dolazi neko, dolazi Irfan koji će sabirati hadise i on kaže, čuo on za taj hadis, i on kaže, ko je rekao, ko je kaže, pričao mi je Adaleta da je čula od Irme, a Irma od Senada, je Senad od Idriza da je hadis, da je lopsanik, ali sam rekao tu i tu. I onda Irfan uzme i odi prvo do Adaleta. Jesi, kaže, ti to rekla? Kaže, jesam. Kaže, Irma ti rekla ja, i on odi do Irma. Irma, jel, ovo hadis taj koji ti kaže jest. Pa onda od Irma je dođe po Senada. I onda kod Idriza i kaže, e, odišao. Znači, to je to lanac prenoslaca, sve vidi kakvi su to rat, pita se, kakva je ta Adaleta, jel? Znaš, može li se zero? Iskreno je to. Upravo ovo iskrenost. I Omer koji prenosi taj hadis, on je isto radio na sebi toliko da, onaj, da bude iskren. Da bude iskren prema Allahu dželešanu, da sve što radi, da radi radi Allaha. I zbog toga što se ljudi trude napravi taj nijet takav kakav jest, da bude sve što radi, radi samo radi Allaha. I dobili su tu deređu koju su imali. Pa zato Omer Hazreti Omer Allahov poslanik alejhi selam kaže, Omere, kad ti hodaš, kaže, jednom stranom cesti, kaže, šejtan bježi na drugu. Kaže, nikad te nije sreo šejtan, a da nije pobjegao od tebe.